Tačno, mi smo prekjuče imali ovde kod nas u gradskoj skupštini sastanak gradskog štaba za vanredne situacije, posle toga smo imali okružni štab za vanredne situacije. Na gradskom štabu ovde kod nas tema je bila pripremljenost nacionalnih službi za predstojeću zimsku sezonu. Opšti zaključak je da bi ulazimo spremni u taj period, da su naše službe spremne da dočekaju i kako da kažem, najveće nevreme i najveće ukoliko ga bude. Ukoliko ga bude, da je naše javno preduzeće Komunalac koje je zaduženo za čišćenje grada spremno, da ima zalihu soli onako po standardu i da ima dovoljno kamiona. Vi znate da je tender za čišćenje ovih prigradskih puteva dobila firma Srđan Minić. On je isto bio na štabu, on je referisao da je on spreman da sa mehanizacijom da u slučaju potrebe da deluje na našem području. Znači, to je ono što, znači, onda zdravstveno stanje, bilo je tema zdravstveno stanje na teritoriju ovog našeg grada. Kaže, zdravstveno stanje je zadovoljavajuće. To izvestili se bio direktor Kasa javno zdravlje. Imali smo normalno drugih pitanja, bezbedna situacija u gradu i ono što se dešavalo ovako opet. Međutim, opšti zaključak je da smo spremni za predstojeću zimsku sezonu. Koje su sve organizacije uključene u rad? Počeo od Crvenog krsta, kažemo, zdravstvenih ustanova, Komunalca, preduzeća koje država puteve. I ta koordinacija je jako važna, a ukoliko bi došlo do onih vanrednih situacija, ko bi se još sve uključio u rešavanje problema? Apsolutno, mi ovde u gradu sva naša javna preduzeća su uključena u štab, uključen je načelnik policijske uprave, Crveni krst, Zavod za javno zdravlje, direktor bolnice, direktor doma zdravlja, znači sve ono što treba da bude. Znači, u slučaju, ne može da bude, uključili bi i ostale privatnike koji imaju mašine, koji mogu da svojim mašinama i svojim delom popremognu to prevaziđe da se reši. I mislim da prirod to ima, da imamo dosta privatnika koji imaju dosta mašina građevinskih za te namene. A oni su obavešteni sve u tome? Apsolutno, apsolutno. Mislim, mi smo u stalnom kontaktu. Moram da napomenem da su članovi štaba i predstavnici radioamatera, što su nam prošle godine puno pomogli, jer su preko svojih članova u daljnim mestima, u daljnim selima dobijali informacije, onda prenosili nama u štabu i mi smo odmah intervenisali po potrebi. Da bi se eventualne nevolje u zimskom periodu, ako recimo dođe do obilnih padavina, naglog topljenja snega, predupredile, znamo da lokalna samouprava izdvaja deo sredstava i za održavanje vodotokova i svih kritičnih tačaka. Da li ste u tom delu zadovoljni? Jesam. Za razliku od drugih lokalnih samouprava, ja mogu da kažem da sam prezadovoljan. Mi svake godine, evo vi, svi ste svedoci, čistimo ove kanale, prigradske kanale, onda one rečice seoske koje mogu da budu bujične vode i vrlo su opasne. I svake godine deo sredstava iz budžeta, što preko vanredne situacije, što preko ovih atarskih ili poljoprivrednih kanala, onih kako zovemo, mi to čistimo. Znači, ove godine smo imali neko 6 milijona i 800, možda da nije to mala suma za čišćenje tih kanala. Sledeće godine ćemo ponovo imati određena sredstva i ponovo ćemo raditi. Znači, preventiva je osnov svega. Mi preventivno delujemo da se ne bi desilo što se dešavalo u Srbiji, znači u zapadu Srbiji pre par godina. Mi smo ovde spremni da delujemo, da to ne dođe, to ne bude. I na kraju našeg razgovora da vas pitam i kakva je situacija sa migrantima, s obzirom da Pirot ima prihvatni centar? Pa ono što je iznala direktorka za javno zdravlje i direktor doma zdravlja koji imaju svoje ljude gore, kaže da stanje stabilno, da je sve u redu i da nije sporno da ih ima 178 trenutno ovde kod nas, da povremeno neki odu iz Pirota, na svoju ruku, tako ste vam rekli, ali što se tiče toga, znači, kod nas stanje je zadovoljavajuće. Imaju lekarsku negu i sve ostalo što je predviđeno. Da, preko doma zdravlja počela je ekipa koja je nonstop gore, 5 dana u nedelji, ona brine o njima i mi preko njih imamo uvid šta se dešava gore na 4. kilometru, preko nas.